Mi smo radili velika 4 projekta sa njima i verujte, posle 4. projekta je neko u ministarstvu rekao, ovi više ne mogu da konkurišu. Ja sam to izdao na jednom sastanku u ministarstvu i direktorima fonda, da je neobično da neko ko je najviše uradio više ne može. Znate koji je bio zaključak? Pa i ne treba da konkurišu neki drugi. Evo, bilo je 20 direktora i zamolio sam da kažu ko je od njih napisao neki projekat. Od tih 20 direktora niko nije napisao ni jedan, ali su jednoglasno rekli da Domu zdravlja Inđija ne treba dozvoliti da više učestvuju u projektima. Da li je to diskriminacija? Pa jeste. Ali s druge strane, imamo najveće svetske organizacije poput Global Fonda, koja je najveća organizacija za rad i pomoć ljudima koji se bore, Global Fond koji se bori protiv SIDA, malarije i tuberkuloze. Mi smo jedini u Srbiji koji ima 3 projekta sa njima. Znači, stranci vas priznaju, stranci vas poštuju i verujte da su takve sistemi kontrola da se kontroliše na drugu decimalu. Nikada niko u zemlji Srbije nije imao takvu kontrolu i nikada niko nije imao takav rezultat da je sve bilo tačno, ali u dan kada se kaže, mi smo toga dana sve završili. Dolazili su, kontrolisali su i sve je besprekorno. I sad imate šansu da nastavite projekat nekim drugim varijantama, ali gledajte, projekat se produžuje i naredne 2 godine, naredne 3 godine i kaže, pa evo, vi dobro rade, pa mi idemo u Valjevo, u zatvor, idemo u Mitrovicu, idemo u Suboticu i se pokušamo boriti protiv intrahospitalnih infekcija s HIV-om u tim, u stvari, u zatvorenim prostorima, to je objektima, nije hinta hospital, nego je bolnica u zatvorima i kazneno popravnim ustanovama i pokušate da napravite neku priču koja je, ali štitite i one koji su u zatvoru, štitite i one koji su u kontaktu sa njima. I naša najveća pobeda u tom projektu je to što smo posle prvih edukacija u zatvoru u Suboticu, svi radnici zatvora u Suboticu su tražili da budu vakcinisani protiv hepatitisa C. Inđijski dom zdravlja ima 4 ginekologa i jednog citoskrinera koji je prošao specijalizaciju, ali se na rezultate papa testa čeka dugo, što je potvrdio i dr. Petrović, napominjući da se do sredstava koja bi omogućila brže očitavanje ovih testova dolazi izuzetno teško, ali nada ipak postoji. Mislimo da ćemo sada, ako počnu da stižu oni novci koji su obećani sa onom varijantom da se vraćaju porez od dohotka opštinama, da predsednik je obećao da će nam pomoći u toj varijanti da odvoji neka sredstva koja bi bila svaki mesec, kako bi mogu da angažuju citoskriner iz Novog Sada, ja bih lično nosio svoje preparate, nosio bi Novi Sad i vraćao i sve bi bilo kako zakon nalaže i kako nalaže Svetska zdravstvena organizacija, samo da bi što pre imali rezultate. A ono što nismo spomenuli, da smo mi najviše uradili u kolorektalnom karcinomu u ovoj regiji, u ovoj evropskoj regiji, više su radili Slovenci, pa smo onda mi. A taj projekat ranog otkrivanja kolorektalnog karcinoma je pokazao da ima puno problema sa tim. To je, nažalost, karcinom koji jako napreduje i koji sada, kada se gleda muško-ženska populacija, u Vojvodini je na vodećem mestu. Kod žena je to dojka, kod muškaraca je pluća, karcinom pluća, ali kada se pogleda zajedno, kolorektalni karcinom se probija. Mi smo radili najviše u tome, čak smo dobili priznanje Saveta Evrope, što verujte, pojaviti se u Belgiji na Savetu Evrope i reći da neka Inđija nešto radi i oni kažu dobro, u redu, mi ćemo podržati projekat za Vojvodinu, pošto se, ako se sećate, mi smo u tom projektu angažovali i mađarsku populaciju i slovačku i rusinsku i pokazali specifičnosti načina ishrane koje direktno su posledica promjena na kolorektalnoj regiji. I onda je neko u Savetu Evrope čuo video, upoznat, stavljen im je na sto, ili išlo preko Slovenaca i preko profesora Štabuca, je išlo na Savet Evrope koji je bio fasciniran da neko hoće tako da radi. Znate, ako akademik Gudurić koji je u penziji ima toliko snage i energije da može da potera celu Vojvodinu i da potera sekretarijat za nauku koji je sufinansijer svega ovoga, pokrajinski sekretarijat za nauku, i kaže, eto, u pilotu vidite da možemo, ajde da sad završimo do kraja, Evropski savjet i Savjet Evrope rekao da može, mi ćemo finansirati, i onda su oni komunicirali, kao normalno, Brisel komunicira sa Beogradom, rekao, mi smo spremni da finansiramo pregled kolorektalnog karcinoma na populaciju 2,5 miliona građana Vojvodine, i onda se stalo. Oni su spremni da finansiraju, rečenica je spremni da finansiramo, da se to završi u Vojvodini, i onda je stalo. I sada mi pokušavamo preko granične saradnje, preko nekih drugih varijanti, profesora akademije Gudrića trenutno u Sloveniji, gde pokušavamo da se dogovorimo da rađemo još neke izvore gde bi mogli da finansiramo ovo.